I evo Krčka, privodi se kraju, evo izgleda tucana paprika, je li to ljuta? Ljuta. Ljuta. Koja je ovo ekipa? Čeda iz Kambera. Ko je sve sa vama? Ja i Čeda i Timotija. A vi ste? Boban Đorđević iz Kruševica. Recite nam, odakle ste se sve okupili? Kruševica, Venčani i Aranđelovac. Mešovita ekipa, dakle i to muška. I da. Kako ste spremali gulaš? Kad ste počeli? U 10 sati smo zapalili vatru. Šta ste koristili od mesa? Divljač sretinu i divlju svinju. A je li ima neka tajna, neki začin, nešto? Pa to je tajna kuvara. I kad će bude gotovo? Pa za jedno pola sata. A degustacija i to, kako ide dalje program? Može da se proba. Druženje, kako se nastavlja? Evo, nastavlja se u točilicu, hladnog piva. Sve ste se opremili? Sve, nema da pali ništa. Ste prvi put na gulašijadi? Jesmo. Kako vam se sviđa? Pa lepo, živeli. Za dobro raspoloženje. Da, živeli. Dobro, očekujete li neku nagradu? Pa nadamo se. Skromno. Dobro, bitno je druženje, a sve ostalo ćemo lako. Pobednička ekipa od prošle godine, Glišina ekipa, predstavi nam se, reci šta spremate ove godine na jubilarnoj 10. gulašijadi u Garešima. Pa, zovem se Radovan Glišić, dolazim iz ekonomskog ugostiteljska škola Slobodan Mijić iz Aranđelovca. Spremamo klasičan gulaš, došli smo zbog zabave, druženja, svakako negde moramo otići. Isto. I tako provodite 1. maj, a bit će i dobar ručak. Naravno. Koje meso ste koristili? Srnu, domaće svinjsko, govedinu i divljeg zeca. I koliko to treba se krčka? Ima li tu nekog pravila? Pa srna treba, pošto je ova mlađa bila, možda 4 sata. 4 sata. Od začina šta ste koristili? To su malo sa tajne, ali svega pomalo. Prošle godine si pobedio? Da, naravno. Žiri će ove godine ocenjivati 3 najbolja. Šta očekujete ove godine? Pa, može neko mesto, ali važno da smo se družili i zabava bila dobra. Kaže Gliša, 8 kilograma ima ovde u komšiluku, a iz Rudovaca komšije su došle da se oprobaju prvi put na gulašijadi u Garešima. Vi ste? Željko Petrović. Reci nam, Željko, predstavi ekipu i od čega vi pravite gulaš? Olivera Petrović, supruga, i Nikola Petrović, sin. Mi smo porodično došli ovde, malo čuli smo putem ovih društvenih mreža da je, ima ovde gulašijada i hteli smo da se oprobamo i ovde, da vidimo kako, pošto i kod nas ima neka rudovačka, pa da vidimo što kaže u drugoj konkurenciji kako će da ispadne. Znači imate iskustva? Imamo. Pa ko je bolji, žena ili vi? Supruga je glavni majstor, mi smo ovde logistika. Nadgledamo, ložimo vatru i to, ovaj fizički deo, da povučemo malo. Se sviđa ovde na terenu? Odlično, odlično, atmosfera je super, mesto samo je prelepo, dan je super. Znači, dolazite li preko leta možda? Da kažemo da nismo bili jedan duži niz godina, ali doći ćemo ovog leta sigurno. Sportsko rekreativni centar je organizovao ovo druženje, lepo prvomajsko, vidimo zaista puno ekipa. Mirjana Lazarević je tu, pa nam recite koliko ima učesnika i kakva je atmosfera. I mi smo iznenađeni, znači ove godine prvo što nas je poslužilo vreme i sada prvi put imamo 14 ekipa takmičarskih, uglavnom su naši sugrađani iz Aranđelovca i okoline, imamo goste znači, iz Sopota, imamo jednu ekipu sa Kosmaja, tako da je, kažem, ovo rekordan broj znači, ekipa koje učestvuju na gulašijadi i ja mislim da je ovo znak da će svake godine biti još više i više. Žiri je spreman, kakva je procedura, kakav je plan za dalji tog dana? Žiri je tu, znači od jutros kako su došli, znači prate da li je sve po pozicijama, tako da ih obilaze redovno, zadovoljni su, što je najbitnije, svi se lepo ovde druže, mislim da ovde nije svim nikome stalo do toga da li će dobije nagradu, nego to lepo druženje, zaista ima dosta ljudi, zaista je lepa atmosfera, tako da ovaj, ono što je najbitnije, svakako oni imaju svoje propozicije, znači gustinu, miris, boju i sve ono što je potrebno da gulaš bude onakav kakav treba da bude, tako da ćemo evo uskoro saznati ko je pobednik i ja mislim da će ova gulašijada biti jedna od najboljih u poslednje godine. Danas počinje da radi restoran, vi imate i plan za ovo leto. Tako je, restoran nam je evo pun, znači ljudi su stvarno došli u velikom broju, dosta je sugrađena, dosta je gostio sa strane, lepo je vreme i ovo mi se čini mi se da je ovo najava da će nam zaista biti dobra sezona i da će nas ovo vreme poslužiti. Tako da, evo, znači dok završimo rekonstrukciju bazena i toaleta, ja mislim ako nastave ovakve vremenske uslove, ako bude velike temperature, moguće ćemo već 1. juna početi da radimo sa bazenom.
Evo kakav je april, 30 i više na suncu, zaista može i da se brčne. Tako je, moglo bi i sad, ali ajde da pripremimo sve pa ćemo krenuti polako ali od prvog juna. Ali ne posle gulaša nikako. Naravno, posle gulaša nikako, znači sada da budemo mirni i da se lepo družimo. Naravno, prvi i sutra je praznični dan, ko želi može sutra ovdje da dođe. Tako je, znači može raditi samo restoran, znači sutra, i onda ćemo, kažem, napraviti jednu pauzu za rekonstrukcije negdje do polovine juna i onda će ponovo krenuti restoran sa radom i ostali radovi. Milan Čolija je član opštinskog veća zadužen za sport i omladinu i evo prokomentarišite nam, izgleda uspešno organizovana i ova manifestacija. Zaista sam zadovoljan i brojem učesnika ovaj gulašijade kao i brojem posjetilaca rekreativnog centra Šumadija ovdje na Bukulji i zaista svi se trude, lepa je atmosfera, prvomajski uranak, znači baš onako lep ambijent i pozvao bih sve gledaoce TV Šumadija do kraja dana dođu ovdje da zajedno provedemo ovo vreme i da podelimo utiske o i gulašu i o ovom ambijentu. Trošani žiri imaće težak posao da izabere najbolji gulaš, odnosno prva tri mesta, a ovaj centar živi čitavog leta, opština će, verujemo, i uložiti nešto da se on inovira. Pa jeste, u narednom periodu uradit ćemo, znači i bazen će se privesti nameni, bit će u mnogo boljoj funkciji za korisnike bazena, znači renovirat će se i biće dosta bolji nego što je bio prošle godine, tako da u narednim mjesecima očekujem veliki broj posetilaca koji će biti ovdje u ovom zaista predivnom ambijentu, a i sam bazen će biti u dosta boljem stanju nego što je bio prošle godine. I puno je sportskih terena, prilika za rekreativce. Žestoka je konkurencija, ali evo, Krčka se izgleda se privodi kraju. Vi ste koja ekipa? Mi smo prvi, drago nam je. Mi smo ekipa, lako ćemo. Lako ćemo, a dakle policajci su se organizovali i evo druženje, niste ovdje prvi put. Da, policija udružila se sa elektrodistribucijom Srbije i kuvamo jedan pobednički gulaš. Da, pobednički, prvi. A recite nam koje meso ste koristili? Tri vrste mesa, junetina, meso divlje svinje i srnetina. Je to neki specijalni kotlić? Specijalan kotlić, da. Za specijalne prilike. Koliko dugo ste to krčali? Pa ovo se krčko nekdo oko pola 11 u prilike. Aha, i kad će bude gotovo? Za 15 minuta je gotovo. To znači u? Dva sata. U dva sata i posle toga proglašenje pobednika, ali to će se pojesti makar i ne pobedili. Makar i neko pobedili, imamo dovoljno. Baš da učestvovati. Da, baš to. Nema veze što ćemo budemo prvi. Poslužit ćete. Da, poslužit ćemo svima prvo mjesto. Imaće se. Odlično, eto, ovo je baš ono što i savjetuju na mestima koja su opredeljena i obezbeđena, gdje može da se loži vatra na pikniku, to je evo ovdje i vidimo sve protiče u najboljem redu. Želimo uspeha. Hvala lepo. Izvolite naručiti.